Evo ovako, da vidimo kako radi kamerica na novom telefonu. Obećao sam sestri da ću da snimim kako nam izgleda dvorište i kako izgleda proleć, odnosno jesen u Portlandu. Pa je ovo komšijsko dvorište, prvo da krenemo odatle, malo je zarasla trava pošto tu iznajmljuju, ali niko ne živi već neko vreme, više ima kućica za decu i drveće, ali čekaj, moja bašta, tu je bio paradajz. Vi što je sve držalo, ove šipke i stubovi su držali paradajz, vidi se i žica što sam bio razapeo da se sa štapa i kanapa. Terasica, kućica i vidiš kako je zelenilo, tamo su čempresi, kuće sveže ofarbane, tačno ovo po sredini preko naše ove kućice u garaži. U dvorištu, nov krov, nova farba. Ovo su komšijska kuća koja je skoro ista kao naša. Ovo nam Jatosovo kraljevstvo, on tu dežura. Ovo su neke jabuke, šljiva ovde ispred nas, tamo još komšijske nešto, sve i svašta. Eno, crveno drveće što sam pričao i eno tamo u daljini opet zelenilo. Tu je brdo neko i tu prolazi neki potok i onda ima zelenila koliko hoćeš. I čekaj da dignem, da vidiš ovo drveće tamo. Vidimo kako radi ova kamerica, delo je dobro. Ništa, idemo ovo da dignem, da uploadujem na internet pa da uživam. Ćao!